Stanovnici Surdučke ulice u Zrenjaninu imali su besanu noć između subote i nedelje proteklog vikenda kada je u požaru izgorela kuća Mirka Radua. On je u ovoj kući živeo sa 70-godišnjim sinom, a sreća u nesreći je da ni jedan od njih dvojice te noći nije bio u gradu. Sumnjaju da je požar podmetnut. Oko pola četiri su mi upalili kuću. Kad sam došao, vidio sam da nema ništa, sve upaljeno. I to molim Boga što nije bio mali kući, jer ja bi se upalio u tu kuću. Gorelo je sve, sobne stvari, u kunjaju gorelo sve. Sve što god sam imao, odelo, sve, od malog odelo, namiša i to, slike velike, sve je to otišlo. Tepihe, sve. I gde sada spavate, te gde živete? Pa evo tu, onu zadnju sobu, tu dole spavao. Bio sam u socijalno. Rekla sam da će mi da pomognu, a koliko da pomognu, ja ne znam. Traži se još da sve dokumente to da skupim, to vatrogasne što su ugasili, da dobijem to potvrdu i onda da nosim u socijalno, pa će da oni da reši da vidi koliko može idu da daju. Komšije su brzo primetile požar i pozvali vatrogasce i hitnu pomoć, jer su strahovali da je Mirko u kući. Ja sam odmah izašao napolje, otrčao sam do vrata da vidim da nije slučajno komšija unutra, da bi vidio nešto da preduzmem, da ga spasim ako je slučajno unutra. Ali nisam mogao da uđem unutra zato što je to već uhvatila vatra, počela dim i sve to, tako da ja nisam mogao nikako da uđem unutra. Čim sam izašao iz kuće, pozvao sam vatrogasce i oni su bili obavešteni. Stigli su posle 20 minuta odmah. Tako. Da li ste vi među vremenu pokušali da ugasite požar? Pa pokušali, ali nismo uspjeli uopšte. Imali smo taj crevo, šlauf i nismo mogli uopšte. To je već bila velika vatra, tako da nismo mi mogli uopšte ništa da spasemo i tako to. Vatra je zahvatila i zavese na prozoru na kući komšije Joce Nikolića, a brzom intervencijom njegovog sina sprečena je veća šteta. Dao bih samo da zahvalim dobrim ljudima koji bi teli da pomogu, bar u materijal, je nešto da mi pomogu to, da bi mogu to da ostvarim, da bi mogli da živim to. Jer ovako ne možu, nemamo di. Do zaključenja ovog priloga nismo dobili nikakvu informaciju iz policijske uprave o osumnjičenom. Ukoliko neko želi da pomogne Mirku u obnovi kuće, može to učiniti pozivanjem broja telefona ispisanog na ekranu.